Gospodin Aleksić, u prvenstvu nekako brzo prolazi, još 5 kola do kraja. Treba sakupiti zimnicu, da tako kažem, jer proleće obično odlučuje o svemu. Poslednja serija je veoma dobra, u svetlu svega toga treba očekivati i ovu završnicu gde ćete imati i dva teška gostovanja, ali idemo redom, najpre Timočanin u nedelju. Nezgodna ekipa koja ima samo jedan bod manje od nas trenutno, međutim mislim da smo već u onakvom stanju da možemo da očekujemo da svaku utakmicu na svom terenu rešimo u svoju korist. Možda i prilika da, ako nam drugi rezultati budu išli na ruku, a mogu da idu, da možda zauzemo i samo prvo mesto posle ovog kola i da to bude projekcija čak i za neku zimsku pauzu, taj raspored na tabeli. Imaćemo dva gostovanja nakon toga u Trsteniku i gostovanje u Zaječaru ekipi Timoka. To će biti derbi utakmice koje ćemo igrati verovatno opušteniji i verovatno bez nekog rezultatskog imperativa, u smislu što je derbi utakmica u kojoj je svaki od tri ishoda moguć. Nama će to ići na ruku. Poznajući sve te ekipe, mislim da možemo da nastavimo seriju koju već dugo držimo bez poraza, naravno uz uslov da ove tri utakmice koje imamo na svom terenu obavezno dobijemo. Koliko vidim, svi su u pogonu, da tako kažem, svi rade? Svi rade, nemamo, osim što smo utorak imali jednu grupu koja je malo laganije radila posle nekih laganih povreda u prošlom kolu. Sad su svi, Nikola Ćirić je poslednji od tih povređenih koji se od juče uključio u normalan proces, tako da ćemo imati na raspolaganju sve igrače, vidjet ćemo već sutra šta će to biti, što će ući u kombinaciju za sastav tima. Dvojica studenta, Petrov i Todorović, nisu tu? Njih nema već čitave nedelje i ovo je već treća nedelja kako ne treniraju, to je već malo nezgodna stvar što se njih tiče, bez obzira što su bili redovni dok nisu počele njihove obaveze na fakultetu. Međutim, kažem, i oni su u kombinaciji, u konkurenciji, ali procenit ćemo šta je to trenutno najspremniji, šta je to što će biti u kombinaciji za tim. I ja se nadam čak da utakmica bude takva da pirotska publika u nedelju bude u situaciji da vidi i još neke nove igrače, kao što je to i do sada bio slučaj, da nastavimo sa tom tendencijom, da nastavimo sa tim da predstavljamo i da polako guramo u vatru i neke mlađe igrače. Upravo tako, vi imate četvoricu sada igrača koji mogu da igraju i za podmladak, to su Apostolović, to je Mančić, to su Darko Vasić i Miloš Spasić, i tu je još jedan Dušan Mančić, i Dušan Mančić, da, evo ga i on, da. Peti omladinac u prvom timu. Mislim da kako sada stvari stoje, da i omladinci igraju u nedelju, pa ćemo i tu gledati kakva će to kombinacija biti, ko će igrati za omladince, a ko za prvi tim. Malo je nezgodno što se pogodile obe utakmice istog dana, ali, kažem, trudit ćemo se da i jedna i druga ekipa imaju ono što im treba u tom momentu. Timočanin, još neki detalj? Iskusna ekipa koja do sada igrala tako što je na svom terenu bila superiorna, sigurna, i ima pobedu na strani protiv Đerdapa koji u to vreme još uvek nije došao do tima, nije došao do igre. Imali smo prilike da ih vidimo u dve prijateljske utakmice pred početak ove sezone. Jednu smo rešili ubedljivo ovde, jednu smo dole kod njih odigrali 1-1, ali, kažem, iskusna, čvrsta ekipa koja zna da napravi probleme ako stvari ne krenu onako kako treba da krenu, ali ja se nadam da ćemo mi na vreme doći do igre, doći do rezultata, a da onda igramo u nekom opuštenijem, laganijem ritmu, da u takvom jednom ritmu krene sve onako kako mi hoćemo i da opet dođemo do rezultata sa kojim ćemo biti zadovoljni.